Danas u praktičnoj ženi. Da li ste verovali da čips možemo napraviti samo od mleka? Služimo ga uz tikvice na indijski način. Prijetno! Kad je pita Sarajevska, greške nema. Ines je priprema sa makom i tikvicama. Njam! Kako je sočna pod rukama. Ovo je sad sve ovako upilo i ovaj mak i griz. Šta se krije u vašoj pasti za zube i koja je za vas najbolja? Otkriva nam tehnolog Marija Rakić. Dobrodošli u Praktičnu ženu. Sa vama je Nataša Pavlović.